beži dete, bre. Priđi mi malo, šta su? Ko da sam zarazan. Što mi snimaš? Šta je? Snimam. I ja, gledaj ovo. Čekaj, stop. Ajde, brubici. Samo da vam pokažem Nemoj. ko se mota. Najveći Stani od ovdje. svega. Prestani priča. Izvini. Baš ti bezobrazno. Sad. Ali ušla si u kameru, bre. Pa šta? Zdravo svima. Zdravo svima. Danas smo na plaži. I danas ćemo da jedemo KFC. Ja danas pijem smrznuti šveps od maline. Mislim da toga nema u Srbiji. Nije baš smrznut jer dok smo stigli malo se otopio, ali eto prvi put probam ovako nešto. Nisu baš kao srpske maline, ali može da prođe. Ali se smrzlo, brate. Dobro. Snimam. Šta ti, Dejane, danas piješ? Ovo bi trebalo da bude smrznuti kao nešto slično kao, podsjeća malo i na cedevitu, malo i na Sprite, ja mislim. Dobro. To se ovdje zove Mountain Dew. To je neko gazirani kao sok, slično Sprite-u. A ovo je KFC varijanta kao smrznutog tog soka. Evo da imamo. Kako ti se dopada? Pa nije loš. Sad je više kao neki sok jer se otopilo, manje ima leda. Da, ja Nije inače loš. ne volim Slatko kada je ima onako, puno. nisam neki ljubitelj zato što mene odmah glava boli. Znači ovo je sad savršeno za Ali tebe. osvežava, da. Prvo što ćemo da probamo, to je ova neobična čaša. Zove se Go Bucket. Kokice kao u obliku, piletin u obliku kokice sa pomfritom. E sad zatvori da ne bi galebovi doleteli. Ali nisam siguran da li možemo kroz ovo da... Ne može. Dobro. Ništa, malo otvori, probaj, pa nam reci kako je. Brzo zatvaranje. Ovdje ima gladnih pizza. Piletina je prilično mekana i bukvalno se topi u ustima. Lepo začinjeno. Ne znam, ja obožavam piletinu. Ajde otvori malo da vidimo kako izbliza to izgleda. Ajde malo gricni pa da vidimo kako je unutra. No, zatvori, zatvaraj. Lepo, mogu ja da probam? Da. Inače, ovo je vrlo popularno za decu. Deca kada završe školu, odmah KFC i na pomfrit i ovaj popcorn. Ali eto, vrlo je neobično što ima taj neki ljutkasti ukus. Kao da ima bibera. Šta ti misliš? Biber? Pomfrit naravno nije kao iz McDonald'sa, ali je... Ima i biber. Zatvaraj. Nema ih. Nema galebo. Nema. Ali zato pogledaj talas. Imamo još jedan mali dodatak. Nešto što je ovdje popularno kada idete u KFC sa piletinom i pomfritom i sa onom, da li se zove švedska salata? Kolso salata. Da. Ili norveška. Mogu da Lupam sad. Dobro, neko uzima tu salatu i ovo. To je, da vidimo, to neće galebovi, a? Misliš? To je gravy. To je pire. Da, izvini, bio je gravy i u McDonald'su kad smo Jeste, ali i ovo je pire snimali. krompir sa grevijem. Da, eto. Kako je? Interesantno je. Ali ja nisam baš neki ljubitelj. Da, ne volim ja te neke... Pire krompir volim, ne znam, s nekim specifičnim stvarima kada jedemo, ali za brzu hranu pire krompir jeste zdraviji, ali... Ne, hoćeš ti da probaš? Hoću. Još je toplo. Jeste. Ja znam da ti to voliš. Lepo je. Mnogo je kremasto pire. Šta misliš, da li je to iz ove kesice pire? Delo je. Pojedi sve. No znaš da hoću.
Ja ću malo da snimam talas. Iako je zimski dan, plaža je prepuna ljudi. A evo ga i drugar koji čeka hranu. Ajde. Šta još imamo? Ovdje imamo Šta je najbolju to? stvar. Zove se Zinger Staker. Zinger zato što je ljutkasto, Ljuto. trebalo bi da bude, da, pikantno ljutkasto, a Staker, ja mislim, zato što ima više redova mesa. Možda Dobro. 2-3, nemam pojma. Hoćeš polako da otvoriš. Hoću. I čak izvini, da se vidi i sos. Hoću nekako da okrenem, a ne bi mnogo da ga izlažem. Da. To ti snimaj. Snima. Dobro, evo otprilike, ajde. Jel može? Može. Ajde da probamo. Ajmo. Približi. Kako je? Evo ga, evo su 1000. Evo ih, svi su došli. Evo ga i drugar. Ništa, nemaju šta da dobiju, to je to. Kakav je burger? Evo ovako, stali smo, uzeo sam samo jedan zalogaj i neću više zato što je odjednom došlo, odjednom je došlo jedno 10, 5-6, da, galebova, tako da neću da rizikujem. Probao sam I? i lepo je. Pikantno, lep je ovaj sos, ne znam od čega ga prave. Meso je hrskavo, lepo, nisam dobro video, mislim da ga ima samo 2, ali onako odebno. Dobro. Sir, salata i kao iceberg salata. Odlično je. Odlično je. To smo isto uzeli jer nema na sajtu KFC-a Srbija. Tako da upoređivali smo i našli smo par tih nekih stvari. Čisto da vam kažemo kako je. Lepo je, odlično je. Mogu bi svake nedelje da idem. Ok. Da jedem KFC. Šta misliš da li bih mogla ja da probam? Naravno. Ajde. Hoćemo. Ne moraju to mene snimati. Hajde na brzak. Za ljubitelje piletine kao što sam ja, ovo je pravo zadovoljstvo. Eto, probali smo koliko smo mogli, pošto zaboravili smo da su ovdje galebovi, ali to je bilo za očekivati. Tako da smo morali bukvalno po jedan zalog onog burgera, malo strpamo one kokice, one malo onu piletinu. Mi smo to i ranije jeli, nije nam prvi put, ali čisto... Ali ja nisam nikad probala burger. Ni ja, u stvari. Da, to je bilo Izvinjavam prvi se, put. burger mislim da je nov. Da, jes. Dobro. Ali znamo već taj ukus, ne znam, te piletine, sitne prelepo. piletine i otprilike kakvi su im burgeri. Ali ovo je interesantan zbog sosa i ne znam šta još ima novo tu. Hoćeš da krenemo onda od burgera. Burger je Ali je lepo. odličan. Piletina savršeno pečena, lepo začinjena, hleb nije ono da buši, taman, nekako taman dovoljno. I ko voli mesa, duplo. Imaš duplu šniclu. Duplu šniclu. Da. Meni se sviđa. Kaže Milena, ajde ti nešto reci o burgeru. Ili ti sendviču. Na našem sajtu piše sendvič. Ja nisam video na srpskom KFC-u na sajtu. Da piše burger. Da, nema veze. Burger je strava. Yes. Mnogo mi se sviđa. Nismo stigli da vidimo od čega je onaj sos, ali je mnogo lep. Kao da ima paprike sigurno, ali specifično. Yes. Moramo da vidimo koji su još sastojci. Dobro. Eto, šta smo još probali? Rekli smo kokice su lepe. Jesu, ali moram da naglasim da je totalno drugačije meso od burgera. Nekako je više kao šta? Presovano ono, kao da su neki ostaci, ali opet komadi piletine. Ne znamo koji je deo pileta, koje meso koriste, ali je mnogo lepo.
zgodno kad žurite, samo uzmete to, da. Oni imaju, KFC ovde ima, ako hoćete samo, znači u toj čašici ili kofici, imate samo tu piletinu bez pomfrita, mi smo uzeli sa pomfritom, eto. Da. Tako da... Da, pomfrit inače okej je, ali može i bez, definitivno... izvini, može i bez pomfrita ovo da se jede. Da, ali hoću da kažem da je u McDonald'su lepši pomfrit. Oni imaju savršen pomfrit. Ovo je malo deblji i drugačije. Drugačije i slanoće i sve, ne znam. A pire krompir sa grevijem. Izvoli. Pa rekao sam, ili nismo. Pire krompir sa grevijem je lep. Za mene je okej. Okej, ali vidi se da nije, kako da kažem, pa nije domaći pire krompir, nego je 100% iz kesice ovako. Ali je lep, mislim, šta ja znam, nije mnogo slano, okej. I hoću da kažem, prošli put smo probali gravy na pomfritu u McDonald'su i iskreno meni se više sviđa taj gravy od ovoga. Ovo je bio dosta blaži, drugačije, zar ne? Što ti misliš? To sam i zaboravio. Ne, kakav je onaj iz McDonald'sa? Iz McDonald'sa je bio... Slično je, ali nije slano. Puni ukus, baš ono specifičan ukus. Ne gušći, puni ukus u smislu više arome. Ovo je bio blaži, dosta blaži. I koji ti sviđa? Iz McDonald'sa? Iz McDonald'sa, Mac ima bolji gravy. Da. Ali nemaju pire. Nemaju tu kombinaciju. Ali definitivno KFC je najbolji izbor za piletu. Aj malo okreni se, dođi ovo. Što nema sunca. Okej, ja mislim da je to. Pića. Interesantno. Ja iskreno nisam ljubitelj tih smrznutih pića. Ovdje je to popularno. Ali eto, probali smo ništa specijalno. Lepo je, ali ne znam šta bih rekao. Okej je. Da. Meni smeta, izvini, meni smeta malo glava počne da me boli, sinus. Možda više prije u toku leta ili kada je jako toplo. Da. Za sada ništa posebno, mada je lep ukus maline, ne? Baš je onako, osjetiš malinu, nije onako neki sir, to je okej. Lepo je, da. Više mi se sviđa tvoje. Više mi se sviđa Milenin, da. Interesantniji Ja ukus. uvek odaberem lepše. Dobro, to je slučajno bilo, to je zbog boje. Da. Ništa, nadam se da vam se dopao ovaj prilog i da vam se dopala plaža. Da, ovo je samo jedna od mnogobrojnih plaža. Milena, prati me, molim te. Plaža je ogromna, ja mislim da ovde ima 2 kilometra sigurno do tamo. Ne, možda preterujem. Ali u jednom pravcu sigurno 1 kilometar. Ništa, šta više da vam kažemo, zapratite nas ako već niste, lajkujte naš video. Ako vam se dopadaju prilozi kao ovaj, odlazak iz kuhinje, komentarišite, mi možemo napraviti još nešto za vas. Hoćemo, da izvini, kad nađemo nešto interesantno, mi ćemo da vam snimimo. Možda interesantno mesto, interesantna hrana. Da probamo što bolje da vam prenesemo. Nadam se da ste uživali. I to je to, jesmo dosta pričali. Da, vidimo se sledeći put, ja odoh u vodu. Ajde, ćao, vidimo se.